uvek je pravo vreme da se uradi ono što je ispravno. Radite ispravnu stvar, gledate emisiju iz drugog ugla. Jasmina Stramputić i naziv je pozorišne predstave koja je nedavno odigrana u Domu Vojske. O predstavi, ali i nekim drugim zapažanjima, govore Rada Đuričin, Ljiljana Lašić i Ivan Bosilčić iz drugog ugla. Obmano. Drino, obmano. Neka ovaj tamjan ima dejstvo da otera đavole u bekstvo. Pravo je zadovoljstvo videti vas ovde na sceni Niškog doma Vojske u jednoj zanimljivoj predstavi, pa da kažemo otkad je krenula saradnja sa Ljiljanom Lašić i Ivanom Bosilčićem. Pa eto, posrećilo mi se da mi je Ljiljana pre 11 godina, kad je bila premijera ove predstave, kad je počeo rad na ovoj predstavi, da me pozove da igram u njenom komadu, a ja sam se divila još njenoj prethodnoj predstavi u Beogradskom dramskom pozorištu, koju je napravila Kuća s prozorom. I to je zaista bila predivna predstava i ja sam od sveg srca to pohvalila i eto, nisam ni sanjala da će to rezultirati u moj angažman u novoj predstavi njenoj, odnosno Jasminu na Stramputici, koji je takođe jedan od njenih izuzetno dobrih komada. Uostalom, to publika posvedočuje time što dolazi tako dugo na naše predstave. Namerno mi to radiš! Zašto slikam samo đavole? Slikam ono što već imam kod sebe. Ledo, zato slikam samo đavola. O, mato moja, mila majka. Evo ga, počinje, počinje, ne pogrešimo. Gospođo Lašić, u ulozi glumice, scenarist, pisca i reditelja. Nisam reditelj, večera sam samo i već duže vreme sam u ulozi glumice i pisca. Scenarije pišu za filmove, a drame pišu dramski pisci. Za ovu konkretnu predstavu dobili ste i nagradu. Jesi, dobila sam nagradu na danima komedije. Vidite, kao glumica se nisam ovenčala nekim nagradama, mada imam sa dana komedije, a ovo sam dobila kao pisac. Ovo je predstava dugog veka, večeras igramo 258. put, što je kuriozitet. Od 2002. godine? Od 2002. godine igra se, nešto u poslednje vreme nema neki ritam igranja, ali se igra jako dugo. Ja moram da se pohvalim, prvo moram da kažem gledalcima da je ovo kostim i perika, mada ja ništa bolje ni privatno ne izgledam. Došlo je takvo vreme da igram, sebi uvek napišem neke karakondžule da igram, što bi nišlije rekle. I moje predstave su uvek dugog veka. I prosto imam nekakvo objašnjenje za to. Moje predstave piše glumačko iskustvo. Ništa gore nego kada publika telefonira, kada kašlje, kada priča među sobom, kada gleda na sat. Dakle, u mojim predstavama se to ne događa. Ja sam kao glumica bila često u situaciji da igram tekstove koga nikog živog ne zanimaju. Ni glumce, ni publiku. Jedino da se spomenik digne rediteljima i... sada živimo jedno drugačije vreme. Živimo u vreme gde ima puno televizija, gde ima puno kablovskih kanala. Mora da se nađe neka srednja solucija, da se i smehom kažu ozbiljne stvari. Ja to uspevam, evo ovo 258 puta, Balkanske žene 350 puta, ovo mi je sedma drama. Posrećila se, pisala sam je za određene ljude, za gospođu Đuričin, za Bosilčića, još je bio student. Nikoga živi nije znao. A vidite danas u kakvu je zvezdu izrastao. Imam i ja malo zasluge u tome. Naravno, prvi je njegov talenat. Lepo, Leno. Sad ćemo da čitamo novine. E, da vidimo šta nam kažu novine. Sada ti dam ova jaja, da nađem onu svoju rubriku. Evo ga. Tako. Sada ćemo što trebao je. Ma nemo, ali ima naša za mene. Pa to kaže, samo sad treba ono. Ivan Bosilčić, Jasmina Stramputici. Zašto ste na Stramputici? Zato što je jedna od teza ove predstave i inspiracija za pisca Ljilju Lašić bila čuvena ona sentenca Tomasa Mana, umetnik je čovek na Stramputici. Jasmin je umetnik koji je postradao u ratu kao i gomila karaktera ljudi i umetnika i radnika i
znači svih 90. godina u tom ratu koji je bio naš zajednički rat. I ova predstava konkretno bavi se tema mog lika je ovde razrađena, umetnik u egzistencije umetnika u doba, u vremenima u kojima se teško ima i za hleba, kamoli za četkicu i za slikarsko platno. Gde su naši umetnici završili? Na ulici, kao prodavci pečuraka na pijacama, nekih svojih skica, igrajući predstave po kafanama i tako dalje. S druge strane imamo priču o dva lika, dve ambasadorske ćerke koje su imale potencijal da žive najbolji mogući život, a zbog sloma sistema i tih ambasadorskih laži i uopšte jednog balona od sapunice u kome se dugo živelo, ostaju same u jednom slikarskom ateljevu. I ova tri izvrsna karaktera koja je napisala Ljija Lašić, Staša, Lena i Jasmin, nalaze se u ovom trenutku i pričaju svoju priču iz tri različita uga. On je dao ime, sklepao ime od Marks i Lenin. Marte, Marlena, skraćenica i to odvratna. Naš otac je bio džubre. Naš otac je bio ambasador. Sad smo nedavno bili po Evropi, po mnogim gradovima, a sad smo imali jednu predivnu turneju skoro u Kanadi, gde smo obišli više gradova od Toronta do Vancouvera. Bili smo i u Australiji, da, bili smo u Australiji, ali to je bilo pre nekoliko godina, a sada je ovo najsvežije, zato to podcrtavam. I zaista je to bio takva radost velika i za naše ljude u dijaspori, a isto tako za nas koji smo igrali. I uopšte mi volimo ovu predstavu i rado se susrećemo i uvek nam bude krivo ako bude neka malo veća pauza između dve predstave. Prosto želimo i da igramo, a istovremeno i da se vidimo. Ono što je Ljilja upotrebljavala kad je govorila o ovom tekstu najviše u svim svojim intervjuima i istupima u javnost kad se pripremao ovaj komad, rekla je da se u stvari u rasponu između smeha do suza može najbolje reći istina. I zaista ovde ima obe krajnosti. Ovo vam je 258. izvođenje. Da li ima nekih razlika između izvođenja? Da li imate neke nove momente? Da li se predstava menja tokom igranja malo ili je uvek isto? Mi smo mislili da smo za 10 godina igranja ove predstave stvarno onako ušli u sve pore ovog komada i ovih karaktera. A onda smo otputovali na jedno fantastično proputovanje u Kanadu i igrali za naše pozorišne ljude, za ljubitelje pozorišta, i shvatili smo da je naša predstava posle čitave decenije igranja na drugom kontinentu doživjela svoju punoću. Zašto? Jasmin je mladi Sarajlija koji se našao u Beogradu pod zaštitom jedne umetnice, pored jedne ambasadorske ćerke koju glumi Rada Đuričin, kao prepreke koje je njegov najveći neprijatelj u tom trenutku. I svaki dan iščekuje i moli Boga da dobije vizu da ide za Kanadu. Tek kada smo izgovorili rečenice ovog teksta i kada smo odigrali ovu predstavu, shvatili smo da smo mi igrali za ljude koji su to zaista proživjeli. I to u ogromnom procentu. Tamo je bilo preko 60% ljudi iz Sarajeva. Bosanski brakovi, srpsko-hrvatski, slovenačko-srpski. Znate, ta mešavina je bila toliko uzbudljiva da je naša predstava tamo bila zaista kao jedan vulkan. I još uvek se priča o tome. Vratili smo se u Beograd i predstava nam je na nevjerovatan način još više narasla za beogradsku publiku. Kako si nakon bila živjata? E, slažem. A znam stinju, riba. Zaputala izbijenog svijeta, čak iz Kanade došla na nas, da spašava od nas samih. Znaš, humanitar. Vi ste još uvek aktivni
na sceni. Da kažemo, u kojim sve predstavama glumite osim? U ovom trenutku imam nekoliko predstava. Jasmin je na Stramputici u Slavija pozorištu. Igram u velikoj drami Siniše Kovačevića u Narodnom pozorištu. Halo Beograd, po tekstovima Mome Kapora u Madlenijanumu. Tri sestre Čehova u Bitev teatru. A imam još na repertoaru i dve predstave koje sam, eto da kažem, sama priređivala. Jedno je Desanka Maksimović, Oporuke Desanke Maksimović, koje sama govorim, a isto tako i predstavu Čovek čoveku, to su priče velikana srpske književnosti koje govorimo Vjera Mujović i ja. Stvarno živimo u eri kada se diplome fakultetske kupuju, a vi imate dve diplome i to jednu na Filmske akademije, na Dramske, akademije, da. I Filozofskog fakulteta. Jeste. To je jugoslovenska književnost u ono vreme bila u okviru Filozofskog fakulteta, ali to je bilo tako davno. Ja mislim da je to prosto u to vreme se valjda nije moglo dobijati diplome na način koji nije odgovarajući. Ja pretpostavljam, a da nikad se ne zna, uvek neko se snađe. Preksinoć je u Topčideru silovana i poharana starica od 60 godina. Nepoznati mladić upao je na tavan Nene Zelenović i da kažemo, vi ste glumica, eto tu dugi niz godina i uglavnom ste pozorišna i televizijska glumica, valjda je, niko neće zaboraviti ulogu Tine u pozorištu u kući i evo ja vas po tome nekako negde pamtim, a imate samo pet uloga na filmu. Ja nisam nešto, prvo ja nisam ambiciozna, to je prvo. Drugo, ja nisam zaljubljenik u glumu. Ja sam tu profesiju prosto nekako zalutala. Rekli ste Dragi Đurgičin da je završila dva fakulteta, ja sam arhitekturu studirala i danas ostala veliki zaljubljenik te nauke ili te umetnosti kako hoćete. Radila sam onoliko koliko mi treba da pristojno živim, ono što je mene radovalo. Nisam volela da se nešto povlačim po filmovima, vreme popularnosti koje sam ja imala kao televizijska glumica, koje me u mnogo čemu omelo. Prvo me je omelo u tome da se ozbiljno, da me ljudi ozbiljno prihvate. Postoji neka blokada prema meni, ja naravno neću ušte da se žalim na to. Znate, kad odrede vas zauvek, nataknu vam neku etiketu i vi ne možete. Bata Stojković je ostao Bata Bubuleja i imao je sreće da puno radi, naravno. Ja najpatim za tim. Kažem, radila sam, iako sam komforna osoba pre svega, radim samo ono što me raduje. Nažalost, došla su vremena kad me sve manje i manje bilo šta raduje. Osim što glumite u ovoj predstavi, na čemu radite i gde možemo da vas vidimo i kada možemo u Nišu da vas vidimo i kao muzičara? Jao, znate šta, meni tako onako nekad zažalim zato što predstave sa mog beogradskog repertoara tako retko gostuju. Znate, ja sam užičanim poreklom, da nije bilo Jasmina na Stramputici, ne bi me užička publika ni videla na pozorišnim daskama. U Nišu sam tek, drugi, treći put? Pa zar je toliko Beograd daleko od Niša? Zar je Niš toliko daleko od Beograda? Imam ogroman repertoar u Beogradu. Igram preko 4 mjuzikla. Ja sam član nacionalnog teatra. Igrao sam u Jugoslovenskom dramskom u Zvezdari, snimam televizijske serije, ali nekako publika u Srbiji ima utisak da samo snimam televizijske serije. Svaki put kad me vide na sceni to bude neka revolucija. Moja generalna želja je da više proputujem sa svojim predstavama koje imam, jer je tek to pravi susret, licem u lice sa publikom. Ja sam zato i napravio svoje muzičko-poetsko veče, da bi sam, pošto više nisam mogu da se oslonim na organizaciju pozorišta što se tiče susreta sa publikom van Beograda, napravio sam svoje veče da bi mogao da vidim i da osetim ljude. Tako da ću pre doći sa tim nego s nekom drugom predstavom.
Na nedavno završenom sajmu knjiga svoje knjige potpisivala je Ljiljana Habjanović-Đurović. O svom životu u svojim knjigama iz drugog ugla Ljiljana Habjanović-Đurović. Vaša najnovija knjiga Naš otac je bila najprodavanija knjiga na Beogradskom sajmu. Recite nam nešto o toj knjizi, ona jeste vaša životna priča. Dakle, roman Naš otac je, kao što ste rekli, bila najprodavanija knjiga na Beogradskom sajmu knjiga i ona je još uvek na vrhu, dakle na prvom mestu svih bestseller lista, evo i mesec dana posle sajma knjiga. Naravno, ja se za to zahvaljujem svojim čitaocima. Roman Naš otac je, dakle, jedna intimna ispovest. To je priča o ženi koja prvi put posle 43 godine sreće svoga oca. U tom trenutku sa njom su njene uspomene, a sa njim je njegova kći iz drugog braka. Taj trenutak, dakle, taj susret, donosi konačno razrešenje njihove životne drame. Međutim, ta lična priča jeste okosnica romana, ali roman sam po sebi u mnogome prevazilazi jednu ličnu priču, upravo zbog toga što po zvaničnim podacima u ovom trenutku u Srbiji 100.000 maloletnika ne viđa svoje očeve, 95% tih očeva ne daje izdržavanje za svoju decu. Ja sam odlučila da objavim ovu svoju intimnu ispovest i zbog onih koji su podelili moju sudbinu, a koji su moji godina ili nešto mlađi od mene, a verujte ima ih mnogo. Ja sam iznenađena koliko ih mnogo ima jer mi se ti ljudi sad javljaju. Dakle, ljudi sa kojima se znam godinama, a tek sad znam da imamo istu, tek sad saznajem da imamo istu životnu priču. Dakle, zbog njih, ali i zbog onih koji u ovom trenutku doživljavaju ono što sam ja doživljavala u detinjstvu i zbog onih koji su danas mladi ljudi, koji su mladi roditelji ili se spremaju da budu roditelji, prosto kao jedno upozorenje šta nikako ne smeju da urade svojoj deci. Ja sam inače roman Naš otac posvetila svoj zaboravljenoj deci. Inače, roman Naš otac je deo jedne porodične trilogije koju ste započeli sa ženskim rodoslovom, pa preko knjige Ana Marija me nije volela. I na neki način su sva tri romana posvećena i vašoj majci koja je prerano umrla. Da, ta tri romana su, dakle, svaki od njih je roman za sebe. Između romana, oni su hronološki napisan, prvo roman Ana Marija me nije volela i objavljen 91. godine, mada on ide negde iz sredine priče. Zatim je 96. godine objavljen roman Ženski rodoslov, koji je u stvari početak i prapočetak priče. I evo sad, dakle, 23 godine posle romana Ana Marija me nije volela i 18 godina posle romana Ženski rodoslov,
pojavljuje se roman Naš otac. Dakle, sve tri knjige su potpuno nezavisne. Ja sam ovako objašnjavala svojim čitaocima, kažem da je sad samo jedna od tih knjiga objavljena u Španiji, da niko nije čuo za mene i da niko nije čuo za ostale knjige, mogu bi da čita svako od njih kao pojedinačnu knjigu. Međutim, ovde one predstavljaju deo jednog porodičnog ciklusa i naravno one su, kao i sve drugo što sam napisala, i ove knjige su omaž mojoj majci. Moja majka je imala nepunih 35 godina kad je umrla. Umrla je napuštena, siromašna i nesrećna. I mene njena smrt boli svake godine sve više, jer prosto sve jasnije kako ja zrim, sve jasnije shvatam koliko je u stvari bio tužan njen život s jedne strane, a s druge strane koliko je bila velika njena žrtva. Dakle, na koricama romana Ana Marija me nije volela je fotografija moje majke i mene. Vidite kako je bila lepa moja majka. A na koricama romana Naš otac je vaša lutka. Je slika moje lutke Đine. Da, moju lutku Đinu mi je moja majka kupila 61. godine. Đina je imala plavu krinolinu. Kad je majka umrla 66. ja sam Đinu presvukla, obukla sam joj ovu haljinicu koju je za mene kad sam bila mala devojčica sašila i izvezla moja majka. Đina je i danas u mojoj radnoj sobi. Ona ima svoju stolicu na kojoj sedi i ona me u stvari podsjeća na tu beskrajnu ljubav i požrtvovanost moje majke, odnosno na ono što sam ja u romanu nazvala bezuslovnom ljubavlju. Jedna topla priča o vrednosti porodice, o samoći, starosti, o baka Gordi. Novi dokumentarni film Stefana Krasića Mozaik podigao je na noge publiku u Lutkarskom pozorištu. Evo, ja sam filmska glumica. Dobro, kad će mi namestiti zavesu? Hoće da opere sudove, Lena i Mina, dalje. Pa nisi morala da... A ko da opere? Ti kad dođe, čekam tebe. Jao, šta ste to uradile? Šta? Beži, beži, beži! Ko će mi kupiti to? Ja ne mogu da hodam. Manje više posvećen je porodici, a film je o njoj i o njenoj kulminaciji, njene samoće koju sam uspeo da uhvatim negde vrlo dokumentarno, a opet sa druge strane trudili smo se da estetski dovedemo film na nivo igranog filma i negde razbili malo formu. Na to sam strašno ponosan. Puna je sala, tako da evo, ako baš smo uzbuđeni svi i ja da čekamo reakcije. Negde, dakle, mislim, film govori o porodici najviše i kada je čovečanstvo izmislilo razvod, rešilo je neke probleme, ali čovečanstvo nije izmislilo nešto što će da promeni, što će da nadomesti brak, jer je brak kao institucija srušena. I samim tim i porodice. I mislim da je to jedan veliki problem koji danas imamo i o tome sam želeo da pričam. Koliko je porodica važna za sve nas, za motivaciju, za borbu kroz život, i to je glavni problem kojim se bavim. Thank you.
pravili, ko će to da čisti? Krv mi popisne, dušu mi pojedu se. Ćao! Ćao! Dobro. Zdravo, Duda. Pa gde sam ja? Pa što ne dođete da vidite ja? Četiri dana i sad mora da zove na telefon, evo sa ulice me snimu, ja sam na prozor ovde, smrzo se sva. Zamolila me da obučem ovaj džemper koji je ona plela i ovaj, onako dosta me voli jer, da vam kažem iskreno, možete i da vidite film, toliko je vremena i truda uložila u sve to, znala je, verovala mi je. Mislim da neko u tim godinama se toliko posveti mladim ljudima, ja stvarno ono, nemam reći, nemam šta da dodam. A krv mi popiste, dušu mi pojedoste? To je, a onda možete da zamislite šta je sve radila kada smo i krv popili i pojeli dušu. Pozdrav za babu. Pozdrav, hvala vam. Galeriji Art 55 izložba slika, crteža, kolaža i skulptura Lidije Uzelac. Od crteža sam pošla, krenula, kao i mislim mnogi umetnici, pa sam prešla na kolaž i opet uz crtež, pa sam sa kolaža opet krenula na neke druge medije i danas, evo, već ulazim u neku treću dimenziju, sad sam počela da radim i skulpture i da verovatno će to da ide dalje. Već godinama radim sa različitim materijalima, počela sam od tog kolaža jednostavnog rada sa papirima, sa rukopisima, pa sam posle toga prosto ta potreba da dalje istražujem me uvela u neke druge forme, zaista materijali, to je čitav jedan jezik i ne ide svaki materijal sa svakim i vrlo bitna ta taktilnost, taj osjećaj za materiju. Ja već godinama stvarno uživam u tome, mislim da i danas, naročito danas imamo mnogo nekih novih materijala koje opet može da se kombinuje, ali opet to sve zavisi kako i na koji način. Koliko je
studiranje i boravak u Firenci uticao na da ovi radovi budu takvi kakvi su sad? Pa dobro, jeste renesansa, da, mislim, ali ja mislim da to vučem iz, sad da li to Vizantija, da li renesansa, u svakom slučaju ima velikog uticaja. Sljedeća faza u radu, pretpostavljam da će biti razvoj skulpture. Biće sigurno. Opet uz kombinaciju, mislim, ne ostavljam ja slike i crteže, to nastavljam, ali ulazim u jednu novu fazu i biće sigurno neke nove skulpture. Nemoguće je da se sve dokazuje, Aristotel. Dokazano do kraja ove kalendarske godine još samo 19 dana. Vidimo se sledećeg petka sa Kulturom je lepše.